pozdrav drugari, mi smo VS Gameri, dobrodošli u naš novi video. Danas ćemo ja i Sava da pokušamo da uhvatimo neku pticu letača. Gdje si Savo? Tu sam! Ali usput da vam kažemo, dok smo radili van kamere, napravili smo ova nova odela i temovali smo ovog nekog dinosaurusa. Pusti ga dole Savo, da pokažemo drugarima. Evo ovo neki dinosaurus, neka ptica me sad napada, bezobrazna, uzela mi nešto. Ovo je taj dinosaurus. Uzela ti odelo! Šta mi je uzela ova ptica, ću da je ubijem, mnogo mi iznervirala. Majku ti uzela! Sad ću uzem neku majicu, znači imam ja ovdje neku. Evo ovo. Evo tamo neki pterodon! Odlično, idi ga hvata ko ga ima, ja samo da se opuče. A imaš bolu? Imam, idemo da ga hvatam, ajde. Idemo ga gore. Ideći od ove ptice, ove ptice ga nerviraju. Ti si ga vidio? Idemo ga tamo gore. Gdje precako? Idemo ga tamo. Evo me gore na planinu, ovamo. Aha, idem i ja spolu. Idemo ga tamo gore. A što je ona ptica bezobrazna, taj nam beži. Što je ova ptica bezobrazna, ukrala mi odelo. Ostao sam bez duksa. Znači ovo odelo, citi nam možete da napravite... Silazi! ...od one gmizave gube. Evo idem polako, ne mogu da letim brzo, ja nisam ptica sam. Ovdje. Obeže nam, pa ti da dođe, evo će se čekamo malo, evo ide dole. Čim stigne ima da ga uhvatim odmah. Nema ga pobeg. Nema ga i na nas. Idemo tražimo neku drugu pticu. Gdje su? Evo ga tu pored 50. Ajde bre siđi da možda tu hvatimo. Evo ga silazi. E, ajde sad beži. Nema da bežiš nigde sad kad te ja uhvatim. 12 kila evo, nema veze, dovoljno. Evo pao je, samo tejmuj ga. Idem ja da tražim nekog drugog. Dobro, ruča makar, bobice. Ne. Može meso jedi, ja mislim da jede bobice, valjda nisu. Pogreši ono što. Ovdje ima neki stegosaur. Ima ih oni što piju pivo. Pijanice one. Da. Mi ćemo da temujemo kad nađemo pivo. Nekog teradona. Dobro je onda. Dobro je pao. Ja sam dobro je. Pao je bre. Pao je, olično. Sada ću da mu stavim bobice. Ja mislim da on jede meso. Ja sam mu donio i... Ja sam mu donio i meso i bobice. Dobro. Jedi. Neko beli. Beli još neko. A se tejmuje? Tejmuje se, evo ja tražim nešto tamo. Jede meso. A taj tamo li jede nešto? Uopšte. Začekaj ga malo, možda nije glad. Ja sam mu stavio hranu, ako hoće da jede nek jede, ja mu samo dajem narkobeli. Tako dajem narkobeli. I oću. Evo jedna finomija ovdje, ima ih i one ovdje. Pa. Bezi trajku! Pomog dinosaurusa.
da žive. Da. Evo, hoće da krene da se trimuješ. Stavim sedlo. I idemo da uklatimo kućinu. Nađemo na neki, biti veći leve. Sa mene. Da. Letimo! Da ima li negdje sredo? I letimo! Juhu! Ja bi dano vidim! Opa! Gdje mi pala stamina, mora se odmorim, ali? Gdje mi pala stamina? Ali to sam uradio onaj potiš tu. Opasan. Odmaram se. Hoćeš da ubijemo one ptice? Što nas uvijek pometaju. Nećemo sad sad idemo da hvatamo jednoga pteradora. Idemo za njega. Gdje? Imamo koja levela. Nemamo spaj glas, to ćemo narediti. Idemo da nađemo malo kristala, da pokažemo drugarima gdje se nalaze kristali, da uzemo spyglass, imamo koji je ovaj level. Ali nema, ne mogu da vidim. Vidimo da sve. Kad sletiš, dečiće, naš si. Kada će sleti nekad. Sljedeće! Ide dole. Ide dole. Idemo da ga hvatamo. Jao, požuri! Gdje je bre? Evo ga vamo! A ja ga ne vidim. Uzgajte! Ne, se potio sam. Pao je, gdje je? Eno ga tamo! 12. level, on je mali level. Nećemo njega. Pao je, temu ga. Temu ga ja jedno tražim drugom. Pratite! Ko me prati? Tvoj teradon, moj, ne znam čije. Nema veze, idem da ga stavim u kuću. A nema veze! Vamo našao sam još jedno. Vamo sam našao još jedno. Temu ga ti. Pa nađi nešto, u bitu ima dodo okolo, snađi se savče. Treba mi moj pteradon da bi se snašao. Evo ga on, to vezo sa ga kući. Pteradon je kući. Ako bi mogo, ako bi mogo da mi samo doneseš meso. Nema meso, jem da ubije nešto uz put. Evo ti da ubije ovo da ubije. Ima ormari! Evo ti ima ti da ubije ovo da ubije. Dva dila ima pati. Ne da je lično. Ako si sa pteradona neće, ako jesi... Sa pteradona sam, izleteo sam, ubio sam jedno, samo me bilo pa ne vidim ništa. Čekaj da uhvatim i ovo. Evo ga ide na mene. Ajde pičku, bio sam da gledam na sam. Ti možeš na desni klik da ga uvatiš i da ga bude... Pljuni me pa ne vidim ništa. Ti možeš da ga uvatiš sa desni klik i da ga odvedeš u vazduh i da ga baciš sa me. Da, evo sad sam izgubio staminu sa sedmanom. Pa samo sad si mogu da ubiješ 56 dodoa. Majke mi ti kaže. Znači da li nema nijedan... Da li nema nijedan dodo tu? Nema. Meni pala stamina, evo sad se staminišem treba. Evo, dolazim da ti dam, nima ovako sam vidio jednog pteradona većeg, jačeg. Evo, gdje si sad? Snalazi se, ajde. Tu sam, evo ga raptor, idi ga ubi! Pala mi stamina kao pobjeć. Evo raptor! Neka juri tebe!
drugo kuće razvali. Gdje si? Ić koji je treba ubijem, ja nego ga nema. Evo, pljuj me! Gdje te, Juri? Evo! Ubio sam ga. Dobro. Sada ti mes. Idi uzimaj onog, tvog Teradona, idemo da nađemo drugog Teradona. Imam ulog, ne treba mi više. Ajde, nađemo još jednog. Još jednog. Dobro, ajde. Ili ne mora, ajde. Ja ga samo ne vidim, a eno, dobro. Dođi, dođi. Izbaci šta ti bude. A, nije ta ptica na tebe, nije. Nije. Ako si mi nekako bacio, čekaj. Evo. Parkiraj ga ovdje pored mene. Čekaj. Više mu nisam težak. Odlično, dođi ovdje. Dođi ide pored mene. Ovi drugari, završit ćemo ovu epizodu ovdje. Ako vam se svidio video, ostavite like, share i komentar. Ako želite da dati imena našim dinosaurusima, pišite u komentare. Da. I mi ćemo ih tako krstiti. Da. Salčo, ja i ti idemo u narednim pustolovinama. Većeg puta ćemo uhvatiti nekog drugog dinosaurusa. Da. Ćemo da nađemo malo kristal, da pokažem gdje se nalazi kristal, da napravimo spy glass. I metak da uzmemo. Da, sve ćemo to napravimo. I pravit ćemo, sad ćemo napraviti pokretnu temeljicu i vidimo se u narednom epizodu. Ćao, drugari, pozdrav.